nisam bio zaljubljen u nju, kao što sam zaljubljen u Andrijanu. Znači, eto, čisto da preformulišem odgovor, pošto sam nalupetao neke stvari nerazumne, evo sad sam možda konkretno imao. Misliš, tad si bio zaljubljen u Andrijanu ili kao što si zaljubljen u Andrijanu? Andrijanu sam zaljubljen, znam da je duže vreme. Duško, izvinite, ja sam malo pre izostavila pod pitanje, evo imamo i sledeće. Kako te nije sramota da onoliko vrećaš Jacksona i zar se tako priča sa ćerkom, a vidite da je nije dobro? Taj koji postavlja pitanje za mene nije sramota, očigledno živi u sramoti, pošto mu je svako pitanje za mene da li te nije sramota, to ovo je prvo prethodno pitanje bilo bez sramote. Znači, mene nije sramota ništa, ja sam svestan čovjek vrlo dobro sebe, svojih postupaka, svog života. I ovaj imena i prezimena kojeg nosim, znači da mu objasnim odmah da me ne pita više me sramota. Nije me sramota, nego drugačije formuliš pitanje sledeći put. Da li me nije sramota samo što... Da, onako vređaš Jacksona i da li se... ne, izvinjam se. Zar se tako priča sa ćerkom, a vidite da je nije dobro? Što se mene tiče, u afektu jesam možda sinoć izneo više, da kažem, ružnih reči za Jacksona i izvinjavam se zbog toga ko je čuo. Nije još čuo. A ja sam poludeo sam bio, znači i nije mi bilo ni do čega. A što se tiče moje ćerke, da, zato pričam sa njom kako... Zar se tako priča sa ćerkom, a vidite da je nije dobro? Pa vidite jednu stvar, život znači čoveka može da mari tako da da staneš recimo na prozor od 11. sprata solitera i da gledaš da li skočiš ili da ne skočiš. Niko te ne pita da li ti je dobro ili ti nije dobro. Mak. Znači čovjek mora da bude...